Javni poziv projekta za konkurentnu poljoprivredu Srbije predviđa subvencije u stočarstvu. Poljoprivrednici mogu i da obnove svoju mehanizaciju. Zainteresovanih za kupovinu traktora bilo je i u pirotskom kraju. Za kupovinu traktora koji su do 80 kW, tako je određeno. Imamo dosta zainteresovanih i uradili smo zahteve i poslali za Beograd koji su ispunjavali uslove. Kupovina traktora po sistemu 50-40-10, realizacija investicije po odobrenju zahteva. Kad se odobri, onda oni ulaze u investiciju i ugovaraju sa bankama, pošto je od tih 40% u stvari u banci kredit. 50% vraća država. Preostalih 10% je učešće poljoprivrednika. Počelo je i podnošenje zahteva za državne subvencije za predata grla klanicama. Počelo je od 1. februara kao i svake godine i trajeće do 15. jula za grla predata, znači prošle godine od 1. jula i od januara do 30. juna. Trenutno za jagnjad iznose 2000 dinara, za svinje 1000 dinara i za bikove po grlu 15.000 dinara. S tim što na jednom zahtevu, recimo za bikove, ne može da bude manje od 3 grla, a jagnjića, jarad, 10. I tu imamo dosta naših poljoprivrednih proizvođača koji već godinama predaju klanicama. Država ove subvencije isplaćuje poslednjih 10 godina.